Dobar dan, dobri ljudi. Dobrodošli u još jedan videoklip na Milika YouTube kanalu. Dobrodošli u ovaj vlogmas, u još jednu temu u okviru vlogmasa. Koja jeste fakultet? Ja sam veoma iznenađena ovom činjenicom. Dugo nismo pričali o faksu. To jest dugo se Milica bavila Milikom i onda sam u okviru ovog vlogmasa htjela da uključim i neku temu vezano za faks. I onda sam pomislila, pa znaš šta bih to zapravo mogla da pričam. I sjetila sam se svih tih nekih krivina koje sam ja koristila na faksu. Primećujete ovaj past tense, ovo sam koristila, to je taj neki moj mindset trenutno, nisam još uvijek završila faks, ali u suštini, što bi se reklo, izgarala sam 3 godine da ostanem na budžetu, pa sad ko veli, od 4. imam priliku da završavam stvari u nekom svom ritmu. Onda sam ja lepo selasnula prstom po čelu i skapirala da jesam definitivno hvatala neke krivine. Najviše ovaj video nije toliko tehnički, znaš, sad ja tebi da objasnim kako da kroz neke stvari prođeš lakše, mislim jeste delom, ali opet sa druge strane najviše treba da služi tome da se podigne svest o činjenici da je fakultet pre svega jedna životna škola i da te navike koje možda vučemo iz osnovne i srednje škole, posebno ukoliko ste bili Vukovci ili tako nešto, gde ste naučili da red, rad, disciplina i sve ostalo dobijaju sve te silne petice, kada dođeš na faks čekate, što bi se reklo, jedan životni šamar. Tu treba dosta da porazmisliš o sebi i o tome kako želiš da funkcionišeš i zato je faks toliko stresan. Jer ti kada pređeš iz srednje škole na faks, onda čekate mnogo, ali mnogo materijala. Mnogo više materijala nego što su zapravo te petice u srednjoj školi zasluživale. I pritom je taj materijal na jednom novom nivou za koji često nismo spremni sa svojih 18 ili 19 godina. Sada kada nekako pogledam unazad, ne znam šta sam zapravo ja mislila da znam sa svojih 18 ili 19, ali u suštini dosta nas je donelo tu odluku, dosta nas jeste upisalo faks, pa smo posle nekako onako išli kroz život onako saznavajući različite stvari o sebi, o čitavom sistemu i kako da funkcionišemo u istom. Ja sam definitivno bila neko ko je razmišljao linearno, u tom nekom maniru da sam mislila da ok, sad sam upisala faks, sad ću ja lepo da hvatam budžet na vreme, sad ću ja lepo da dajem ispite ovako ili onako, sad ću ja lepo da se snađem u svemu. Ubrzo shvatiš da postoje definitivno stvari u kojima ne možeš da se snađeš tek tako, shvataš da negde ti treba čak i emotivna zrelost da bi dopreo do nekih tema i nekih razmišljanja i nekih sistema učenja, tako da hoću da kažem, sve je to jedan proces. I u tom procesu ti moraš da naučiš kako da plivaš i tako je u životu. Zato kažem da je fakultet jedna velika životna škola. Srednja i osnovna škola ne mogu da ti pruže to iskustvo, ne u potpunosti. I fakultet jeste mesto gde definitivno se malo više upoznaješ sa time kako stvaran svet funkcioniše. Tu se dešavaju relativno i ta neka prva, hajde kažemo, koškanja. Mislim, glupo mi je da koristim tu reč, ali stvarno jeste tako, jer dolazi u fazu gde je konkurencija važna pri upisu, npr. Jer svi idete na istu rang listu. Onda posle svi treba da se odviknu od toga zato što posle generalno i nije neka konkurencija, razumeš, do sledećeg tipa upisa, recimo na master ili bilo šta slično. I to zavisi od fakulteta do fakulteta, ali hoću da kažem da te od samog starta čekaju neki pritisci. I da, ne možeš sve da izguraš 100% i da u suštini ne bi ni trebalo sve da izguraš 100%. Ti moraš da hvataš krivine kako bi završio neke stvari. E sada, s obzirom da sam ja na filološkom, mi imamo veliki broj predmeta i generalno Bolonja jeste, mislim, krivac tome. U suštini, nije to sad neka drugačija količina gradiva. U pitanju su samo predmeti koji su sada izdeljeni na dosta nekih celina, ali takođe imamo i taj jedan veliki aspekt da imamo izborne predmete gde ti faktički biraš, mislim, neke stvari koje iskreno, verovatno u životu nećeš koristiti, a sa izbornim predmetima je stvar u tome što ukoliko izabereš nešto obimnije, onda te opet na tvojoj katedri čeka 7 ispita koje treba da daš po semestru. Neke svoje perspektive, ja smatram da to definitivno jeste određena problematika, ali kada staviš sve to po strani, shvatiš da u suštini to može da bude dobro za tebe, na bilo kom fakultetu da si ta količina obaveza što veća i veća postaje, u suštini bi trebalo da te učini odgovornijim, ali takođe i snalažljivijim. I to je upravo ono o čemu ćemo mi pričati danas. Onoliko koliko je čudno što pričamo o faksu, ili se samo meni dosta stvari dešavalo u poslednje vreme, pa imam osjećaj kao da dugo nije bilo priča ovako. Samo poenta jeste da je još jedna čudna stvar u vezi s ovim videom to što ovdje imamo vodu. Ja sam, by the way, strahovito žedna, samo moment.
A treće čudne stvari nema, zato što ja uvek pravim teze za video. Evo ih, teze za danas. E sad, kaže ovako. Znaš šta, prvo da shvatimo jednu stvar, a to je da ćeš na mnogo ispita izaći, a da nećeš spremiti sve. I ja znam tu potrebu da spremiš sve i da onda izađeš na ispit, jer to dosta smanjuje stres. Logično, ako znaš da si prešao svaki deo gradiva i izađeš na ispit, veoma je mala verovatnoća da će ti zapasti nešto što ne znaš, jer jel te prešao si sve i naučio si sve. Ja sam imala možda jedan ili dva ispita u životu na koje sam izašla da sam znala apsolutno sve. To su bile velike frke u mom fakultetskom životu, hoću da kažem kad je morao da se hvata budžet. Međutim, stvar je u tome što tebe nikako to ne bi trebalo da spreči da izađeš svejedno na ispit i nije nikakva greda, veruj mi, ukoliko ti zapadnu pitanja koja znaš, a ne ona koja nisi spremna. Kad smo već kod tih pitanja, u tim momentima ja počinjem od samih pitanja, jel te? A ne od samog gradiva. E sada, ovdje postoje jedna, dva odvojena savjeta koje u suštini spadaju u isti princip. Jedan princip se tiče na konto celokupnog gradiva i recimo primjera ispita. Ukoliko shvatim da sam malo u nebranom grožđu i ukoliko je potrebno da hvatam neku krivinu, u tim momentima ja počinjem da ispit spremam od mock testa, dakle od primjera ispita, pre nego od čitavog gradiva. Zamisli da imaš, ne znam, dva dana da spremiš ispit, logično da ćeš pokušati da ga spremiš jer ti je u cilju da sve jedno probaš i kad već imaš tih dva dana, mislim mnogo sam pričala na ovu temu, ostavit ću svugde negde ovde u karticama različite videe gde sam pričala na temu samog fakulteta polaganja ispita i mindseta iza istih, ali poenta jeste da ćeš ovako sebi skratiti put i da nije ništa strašno što ćeš svoj mozak da umrežiš na taj način, šta više ti bi sve jedno na kraju te dugačke pripreme, hajde da kažem ukoliko si izdvojio više vremena, došao do tog probnog testa i onda bi na konto toga vežbao i primjenjivao ono što ste naučili u samom gradivu. Ali kada si u stisci s vremenom, kada treba da hvataš krivine, jer nisu ti svi predmeti bitni, nećeš sve predmete koristiti u životu i jednostavno posle određenog vremena na fakultetu naučiš da klasifikuješ šta je važno, šta nije važno. I prosto jeste tako, mislim, žao mi je to da kažem, ali neke stvari su prosto nevažne i to je realnost. Neke stvari su deo programa, a ne bi trebalo da budu. I onda ćeš shvatiti da treba da uzmeš probni test i onda po zadacima, kako ide otprilike prvi zadatak ili kako ide prva grupa zadataka, ti tako naučiš samo taj deo gradiva, ukoliko je naravno ispit koncipiran na taj način i ukoliko imaš taj probni test. E sada, ukoliko se dogodi da eventualno nemaš probni test, niste baš sigurni koje grupe zadataka će doći, sada ja pokušavam ovdje u svom umu da pokrijem dosta nekih fakulteta, iako je to u suštini nemoguće, ono što treba da uzmete iz ovoga je princip. Pa sada, ukoliko može da se primjeni na te predmete koje vi pohađate, može, ukoliko ne može, žalim slučaj, nisam svemoćna. Sa druge strane, dolazimo do jedne logike gdje treba da gledaš šta je to što se pojavlja prethodnih godina na ispitu. Tu je naravno veoma bitna konekcija sa ostalim studentima i studenti su uvek tu da pomažu studentima, ima onih koji neće, ali u suštini dokle god ima onih koji hoće, dobro je. Nećemo da se skoncentrišemo na ove što neće, šta da im radimo, nisu ošte vredni naše energije. Raspitaš se, koje su se pitanja, koje su se zadaci pojavljivali prethodnih godina? Uglavnom, profesori, ukoliko su već ustaljeni na fakultetu, dosta nekih stvari se ponavlja. Olakšaj sebi, što bi se reklo. I mislim, to nije ništa strašno. Znači, opterećen si, a pored svega toga, znaš, treba da budeš odgovoran, da stižeš, da izlaziš, pa te onda pitaju što nemaš dečka, devojku, što nemaš društvo, što ovo, što ono, a što nisi stigao i da odeš na neki sport, a gde ti je hobi, znaš, na kraju svega toga, aha, ti samo studiraš i učiš. Dakle, malo je ono, malo i nije fair, jel? Tako da, sasvim je okej da se raspitaš koja su to bila pitanja prethodnih godina, spremiš ta pitanja, izađeš i u fazonu si daj šta daš. Pa ja bih rekla da sam lepu porciju ispita položila na ovaj način, pogotovo izbornih predmeta, mislim, nema tu šta, nema tu mnogo polemike. I vjerujem, kad ti se ta ocena lepo upiše u indeks ili u ovaj e-student, nešto to što osjećaš u sebi tu nelagodu, znaš kako to brzo prođe kad krenu poeni da se nišu. Ali realno je tako, jer sa neke druge strane ipak je i matematika u pitanju. Da, kada već postoje ti neki predmeti koji ti nisu toliko važni, dolazimo do ove dve strategije. I ja bih rekla da ovo naravno korisno i za neke veće predmete, čisto kako bi mogao da se umrežiš u prosto samo polaganje ispita i naravno ukoliko vežbaš mock test, ukoliko vežbaš taj probni test, sebe ćeš pre ubaciti u samu simulaciju datog ispita, što mislim da je veoma cool stvar. E sad ovako, sve što sam mogla da radim u timu, ja sam radila.
E sad, to ne znači nužno da bi ti trebalo da se prikačiš nekom timu, da ništa ne odradiš, a da oni odrade posao umjesto tebe. Nije okej. Okay. Bila sam u takvim timovima gde sam možda ja više vukla, bila sam u nekim timovima gde sam i manje vukla. Ali evo u čemu je poenta. U svakom timu će uvek posle određenog vremena da se pokaže lider. To će biti neka osoba. Možda ćeš biti ti, možda će biti neko drugi, ali uglavnom se uvek nađe neko ko će više povući. To jest, ne neko ko će nužno više povući u smislu rađenja posla, neko ko će da vas organizuje. I to je sasvim okej. To bi svakako i trebalo da se desi i rad u timu bi to trebalo i da predstavlja. Mora da postoji vođa tima koji će na neki način da malo organizuje zadatke, da da različitim članovima grupe šta je to što će na kraju dovesti do krajnjeg cilja. I kada sam primetila da se nalazim u momentima kada sam poprilično opterećena, volela sam u timu da igram malo pasivniju ulogu, ali opet da odradim ono što se od mene tražilo. I pre svega ne samo to, da tu predispitnu ili bilo šta što je u pitanju da odradim u timu, a ne individualno. Mislim, meni konkretno ova teza na prvu loptu zvuči ružno. Iskreno mi zvuči ružno, jer ispada kao da koristiš druge ljude, ali u suštini ono što ti radiš jeste da sebe stavljaš u situaciju gde ne mora celokupna tvoja energija da se fokusira na celokupni deo projekta. I zato su projekti jako dobri i verujem mi koliko god odgovaraju tebi, odgovaraju i ostalim članovima tima, tako da tu nema neke velike sramote i odličan je način da se pozavršavaju mnoge obaveze, mnogi seminarski, gde je to moguće i kod kog predmeta je moguće i gde imaš opciju da biraš. Ti dosta skinuti onako neku brigu s leđa. Sa neke druge strane, samim ovim pasivnijim možda odgovorom na situaciju ćeš steći te veštine koje su potrebne u samom timu i kada je rad u timu u pitanju. Ti nužno ne moraš to da voliš i nije svako za rad u timu, ali bi svako trebalo to da oseti i svako bi trebalo da vidi šta to zapravo znači i da na kontu toga izgrade neke veštine koje će im svejedno biti korisne u životu. U svemu tome nije ni važno da li se tebi to dopada ili ne. Ono što je najbitnije jeste da se konstantno stiče neki skill koji je tebi koristan u bilo kojoj oblasti. Sada ovo konkretno ne mora da bude za neku predispitnu, za neki ispit ili za nešto toliko konkretno. Može da bude samo učenje zajedno. Može da bude da ti spremiš deo gradiva, da druga osoba spremi deo gradiva i onda da prepričate jedno drugome umjesto da svako individualno sedi i ono čita po 2 sata. Što ne bi bilo sat vremena ti čitaš, sat vremena oni čitaju i onda uz kafu pričate sat vremena jedno drugome gradivo. Naprimjer, eto ideje. Tako da u pitanju je preraspodela energije kako bi ti u suštini uhvatio tu krivinu i lakše došao do cilja. Nema na čemu i to sam vam rešila. E sada, kaže ovdje nisam izlazila na ispite kako bih radila na svom mentalnom zdravlju. Jedna velika istina iza koje stojim. Ona me jeste koštala, mislim nije me koštala, mi jeste odlagala neke stvari, produžavala je neki proces, ali u suštini su mi jako značajni ti momenti. Bila sam i momenti kada sam to uzimala čisto iz toga što mi je bilo potrebno da eliminišem pritisak, da se samo sklonim, ali sa druge strane, postojali su momenti kada jednostavno ne bih izašla na ispit kako bih poradila na svom mentalnom zdravlju. To su oni momenti kada se tebi u studentskom životu spoji i sito i rešeto, znači svašta se desi, što bi se reklo sve se desilo, i osjećaš taj ogroman pritisak, nemoguće je da taj deo tog života ne preplavi i spremanje ispita. Prosto nemoguće je i mislim da se prevelika očekivanja stavljaju na mlade ljude, da to oni sad od samog starta treba da hendluju poprilično dobro. Znači, i dan danas ja imam, iako sam pri kraju faksa, i dan danas imam neke dileme i nemam isti set dilema. Postoje te dileme na početku koje sam mislila da nikad neću prevazići. Življavala sam ih tragično jer kako to da se to meni dešavalo, onda u stvari shvatiš da je fakultet toliko umrežen u toj privatni život, u sve ono što ti se događa. Pre svega mlada si osoba koja bi samo da ono zuji i tako dalje. S druge strane osjećaš ogroman pritisak sa te strane fakultetske gde je i velika odgovornost i sve ostalo. Tako da sve je to tako normalno. Kao što je i normalno da ne odeš na ispit zarad svog mentalnog zdravlja. Kada sam pravila video na konto završavanja 3. godine i koliko mi je tada bilo teško, ja mislim da mi je to bio verovatno najteži moment tokom studiranja da sebe prikupim psihički, baš zato što se dosta nekih životnih završetaka u tom momentu dogodilo, baš u momentu kada je trebalo da budem on top of my game i da bukvalno pokidam faks i da završim tu 3. godinu. Meni je bilo jako teško i bukvalno tada
se dogodilo da sam ja u avgustu izabrala da ne izađem na određeni ispit kako bih sačuvala mentalnu energiju i samim tim sam se svela na poslednju priliku u septembru gde mi je budžet zavisio od toga. E sada, to je jedan ogroman rizik i vidjet ćete da na fakultetu ukoliko zaista želite i nađete se u takvim situacijama, ukoliko želite da izvučete najbolje za sebe, donosit ćete jako teške odluke. Su veliki rizici sa kojima se ti suočavaš, gde ti osjećaš pritisak te odluke, ali je u tim trenucima veoma bitno, prema mom mišljenju, da slušaš intuiciju i da ako ti intuicija kaže da je taj veliki rizik vredan svega toga, to bi trebalo da uradiš. Ja sam to svaki put uradila i svaki put sam bila nagrađena. Sada, znaš, ja nisam u fazonu neko ko voli crno-belu perspektivu. Moglo je i da ne bude tako, ali želim da podelim svoje iskustvo. Pa makar ono poslužilo tome da pokrene neko razmišljanje o tebi. Ali da se vratimo na sve ovo i na priču o mentalnom zdravlju i fizičko naravno, zdravlje kao koncept, ukoliko ga izgubiš, džaba ti sve ostalo. Nakon tog videa koji sam snimila u vezi sa upadanjem na budžet, mnogo ljudi mi se javilo. Znači, ne samo ljudi koji su komentarisali ispod tog videa, nego ljudi koji su spali s budžeta, ljudi koji su ostali na budžetu, ljudi koji su diplomirali, ljudi koji su upisali produženu godinu, ljudi koji, mislim, su odavno završili faks, ali su se prisetili tih nekih momenata, ljudi koji tek treba da upišu fakultet i imaju svoje strahove vezane za isti. U svim tim pričama, ja sam sve te priče prikupila, sve sam ih upijala, ono što sam mogla da primetim, što je ljude najviše morilo u svemu tome, jeste ono, pa da li ja zapravo imam pravo? Da li imam prava sada na sve ovo što se dogodilo, da li je to dobro ili loše. I posebno su se javljali brucoši koji su sada trenutno naravno pod velikim pritiskom. Padneš prvi kolokvijum, kraj sveta. Treba da izađeš na prvi ispit, kraj sveta. Sve to tako normalno. Ono što ja želim da kažem i što sam i tada bukvalno napisala jednoj devojci, što mislim da je jako dobar savjet, koji se poklapa sa mentalnim zdravljem i sa svime time. Fakultet, taj životni pritisak, ta životna škola, opet i ta škola, zaškoluješ se za nešto, znači ušao si u materiju nečega, je onoliko dobra za tebe i bit će onoliko dobra za tebe, onoliko koliko ste vi dobri prema sebi. Ukoliko vi niste dobri za sebe prevashodno, sve to što je dobro oko vas, a dobro je što ste upisali fakultet na PR, dobro je što proživljavate i to što ste pali kolokvijum, i to što ste položili ispit, i to što ste pali ispit, i što ste ušli i sišli sa budžeta ili bilo šta da je u pitanju. Ništa od toga ne može da ima benefit u vašem životu. Vi nećete biti sposobni iz toga da naučite, da se tome radujete, znači da iz toga izvučete maks na bilo koji način, ukoliko vi prevashodno niste dobri za sebe. I zato je sasvim okej. Ne izaći na ispit kako biste vodili računa o svom mentalnom zdravlju, jer kasnije vraćanje svega toga, rad na tome vam onda oduzima duplo više energije koju ste vi već prevashodno izgubili. Tako da, big heads up kada je ovo u pitanju, definitivno nešto oko čega volim da budem veoma ozbiljna i veoma striktna, jer zaista svim svojim bićem stojim iza ovog stava. Sada idemo na dva tehnička savjeta koja će biti onako odličan način da se polako privedemo kraju ovog videa. Prvi jeste ukoliko ste na filološkom, ukoliko vas mori književnost, evo što sam ja radila, jedno vreme sam ja učila preko YouTube-a, ah well, mislim znate, jer ko ima vremena da čita knjige iz 1912. književne kritike iz 1912. Mislim, ono, bitch please, ali sve okej, ali ovamo imam da napišem 3 seminarska, još 2 eseja, da završim 5 predispitnih i tako dalje i ti mi daješ English od pre 100 godina da čitam. Neće da može i neće da bude. YouTube, odličan izvor informacija, knjiških recenzija, kad smo već kod toga zapratite Knjigatron. Družit ćemo se skoro tamo. Šalu na stranu, sve što se šalimo uvek mislimo ozbiljno, ali dobro. Možeš dosta tih kritika da nađeš na nekom sadašnjem contemporary English ili bilo koji jezik da studiraš na YouTube-u. Ljudi koji će to zanimljivije da ti predstave, gde nećeš morati da okrećeš one žute listove. Ja ne mislim, ne pokušavam da obezvredim te knjige. Ja samo kažem da moraš da hvataš krivine u jednom trenutku, kako bi imalo malo života koje će da ostane u tebi. Okej je sasvim, znači samo da se ogradim, u redu je, voliš to, do you,
do you u svakom mogućem smislu. Radi šta te radi, što bi se reklo. Ja samo želim da udalim tu jednu krivinu koju sam ja nužno hvatala, jer iskreno ti kažem, čitaš mnogo knjiga prefilološkog i onda dođeš na filološki i shvatiš da ta književnost nema veze sa tom zabavnom stranom čitanja knjiga i beletristike ili šta god da si čitao pre fakulteta. I pogotovo kada se to stavi u taj kontekst i tako dalje, moraš stvarno da budeš baš zaljubljenik u materiju kako bi ti to onako full išlo, a iz mog iskustva jako malo ljudi takvih sam srela. U suštini, nemoj se osjećati loše, znači nije to ništa strašno, niti si promašio život, niti bilo šta drugo, uključi YouTube, odgledaj recenzije tih knjiga, nalazi načine da se informišeš o datim književnim delima na načine koji su tebi zanimljivi i kada treba da napišeš taj esej, ono, prelistaj skriptu, prelistaj malo tu kritiku, razumeš, umreži to nekako, ali vidi da olakšaš sebi u svakom mogućem smislu. I drugi tehnički savjet koji ja imam jeste, pogotovo ukoliko ste prešli na digitalno i tako neke stvari. Recimo, evo šta može da se dogodi. Udružiš se sa nekim ko koristi skripte papirne i tako dalje, ko voli da kupuje knjige i sve ostalo. Podelite pare za te skripte i ti uzmeš od njih i faktički ono skeniraš ukoliko imaš skener kod kuće. Naprimjer, ja imam skener kod kuće pa sam na konto toga kroz ovu spregu kao podelila pare, jer ipak uzimaš skripte od nekoga, ako neko hoće i da ti ih da, eto, kao okej. Ali meni je bilo okej da učestvujem recimo u tome i novčano. Je to ipak kupio kako bih ja onda sve to imala digitalno i meni se to činilo kao fair trampa. S druge strane, ukoliko nemaš skener kod kuće, možeš da pitaš nekoga da ti pozajmi eventualno, da učestvuješ sa delom novca, ne znam, časti ih kafu, razumeš, ono, ako ste baš bliski ili ako ste baš bliski, proći će i for free, nije važno, mislim, već ćeš osjetiti u kakvom si odnosu sa tom osobom, pitaj, raspituj se, gledaj da sebi olakšaš što se tiče tog materijala. I to je taj neki tehnički savjet koji je meni pao na pamet, pored čitave ove životne priče. Meni je, naravno, uvijek najmilije kada se sve ovo pretvori u životnu spiku i to je ono što je najbitnije. Želim da vas podsjetim da je princip sve. Znači, ukoliko imaš princip, to je način rada. Ćeš ti to da primenjuješ na različite aspekte, ali ta osnova, što bi se reklo, taj programerski deo mora da bude kako treba i mora da funkcioniše. I čak i kada se nađe neki kvar, ukoliko ti je princip dobar, lako ćeš ti to da popraviš, lako ćeš, što bi se reklo, i da hvataš ove krivine i lako ćeš da se ponašaš kao talas u ovoj životnoj školi. I to je ono što je glavna poenta. Meni je mnogo drago što sam to podijelila sa vama, zato što je ovo u suštini jedno jako vredno iskustvo koje sam ja prikupila posle 3 godine na faksu, 3,5 godine na faksu, koliko će to biti godina budućih na faksu, ne znam u tom trenutku. Znači, poenta priče jeste, budi kao talas, budi voda, budi fluidan i hvataj malo te krivine. Nije ništa strašno, veruj mi, nije to udarac na dostojanstvo. Koliko to ne skapiraš tokom fakulteta, veoma brzo će da te spuca život kada izađeš sa istog, jer onda kreću još veći pritisci, onda kreće još veći multitasking i ukoliko budete stalno imali taj linearan stav prema životu, nećete se lijepo provesti. I eto, uzmite ono iskustvo nekoga ko zaista od 17. godine šljaka svaki slobodni moment, ko tezgari, ko sad ima i part-time job, ko za sve to vrijeme i tokom fakulteta i srednje škole je editovao video po 6 sati, pravio kerefeke i tako dalje, ko sada radi vlogmas usred toga i ko u suštini zna gdje ga to u budućnosti košta i na koji način. Dakle, takva osoba vam je ispričala sve ovo i želim samo da vam kažem da će sve biti okej. U kom god momentu ovo gledali, da li ste brucoš, da li ste neko koji je odavno završio fakultet pa se prisjećate ovih principa i slažete se ili ne slažete se sa mnom, da li ste usred neke frke, point ovog videa jeste da govorimo malo o tom principu i da vas samo podsjetim na tu neku širu sliku. I onda kada sagledaš čitavu ovu širu sliku, onda možeš lepo da ustaneš, umiješ se, razumeš, ne razmišljaš o tome da li se umiješ ili umiješ i onda lijepo kreneš i razbubecaš sve to što bi se reklo, a ja vama to želim jer u suštini vi sve to možete i sve je apsolutno rešivo, sve je apsolutno položivo, samo moramo da budemo ažurni oko toga da se radi na mindsetu 24/7. To je posao koji traje 24/7. To bi bilo to za ovaj video. Hvala vam mnogo što ste gledali. Hvala vam mnogo na svojoj mogućoj podršci tokom ovog vlogmasa. Ispričali smo se mi lepo i o faksu, hvala Bogu. Tako da, nadam se da vam je prijala ova tema, da vam je prijao ovaj video. Vama kao i uvek, znači, hvala na izdvojenom dragocenom vremenu. To mi mnogo znači. To mi je onako, stvarno mi je srce puno zbog svega. Pozdravljam vas, nema nikakvog specijalnog sad pozdrava jer vidimo se sutra, tako da to je to, ćao, volim vas i vidimo se sutra. Bye!